Dobrodošli dragi moji, danas za vas pripremam postne kifle, ovaj put slatke, ali se mogu praviti i slane. Uživajte u ovom divnom receptu i mislim da će vam se zaista dopasti jer su zaista predivne, mekane kao pahulje. U posudu u kojoj ćemo mesiti testo stavit ćemo oko 800 g brašna, ali ćemo ga prethodno prosejati da bi kiflice bile lepše i mekše. Ukupno za ove kiflice ide oko kilogram brašna, ali prvo ćemo dodati 800 g, pa na kraju da bi završili mešanje dodavat ćemo još pomalo da bi testo bilo čvršće. Zatim u brašno umešamo 2 kafene kašikice soli. Napravimo jedno ovako udubljenje u brašnu i zatim u to udubljenje izmrvimo jedan sveži kvasac, a to je oko 40 g. Dodamo 2 kafene kašikice šećera, zatim 1 kesicu vanilj šećera, a ako pravite slano pecivo, nemojte dodavati vanilj šećer ni koricu limuna. Zatim ćemo tu odmah dodati i narendanu koru limuna, dovoljno je malo samo kore. Evo ovako, ja sam izrendala znači jedan mali krajićak. Zatim tu dodajemo pola litre kisele vode. I 2 decilitra ulja. Zahvatimo sada ovaj kvasac i ovako ga malo miješamo sa brašnom dok se on ne rastopi, pa ćemo početi da mesimo. Naravno imajte na umu da ako hoćete zaista lepe i uspešne kiflice, da svi ovi sastojci treba da stoje na sobnoj temperaturi, tako da ni slučajno kiselu vodu nemojte stavljati ako je iz frižidera, znači neka stoji par sati na sobnoj temperaturi. I ovako zamešano testo, potrebno je sada malo samo sa uljem još premesiti. Ovako na dlan stavite otprilike to 1 kašika ulja. Zatim testo ostavljamo da stoji, da fino nadođe, a brašna smo potrošili oko 950 grama, znači to je sad u mom slučaju, to ne mora da znači da ćete vi tako.
znači uvijek je to malo više ili manje brašna da bi se nešto zamesilo. Ovo ćemo još da iskoristimo za kad bude trebalo da se premesi testo i za posipanje radne površine. I zatim kad je ovako fino testo nadošlo, potrebno je radnu površinu posuti sa brašnom, pa ćemo testo izručiti i premesiti. I zatim testo podelimo na 3 jednaka dela. I zatim ove 3 loptice prekrijemo da odstoje 1 minut do 2 da bi lakše mogli da ih razvučemo. I sada kad je ovako malkice odstojalo, svaku jufkicu ćemo da malo razvučemo i namažemo sa omekšanim margarinom. Ukupno je potrebno oko 150 g margarina, znači samo malo se premažu. A ako nećete sa margarinom da ih pravite, možete sad samo ovako testo razvući, seći na trouglove i staviti fil po želji, ali sa margarinom su zaista lepše i mekše. Naravno koristite postan margarin, ovako otprilike u jedan pravogonik i sad rukom samo uzimate ovako jedno parče margarina. Margarin treba da je omekšao, a čak možete i raditi sa zamrznutim, ali ga tada morate rendati. Malo preklopimo i ostavimo ovako da stoji. Zatim radimo i drugu. Isto namažemo. Preklopimo ovako do pola i zatim preko i zatim samo ovako ubijemo. Ostavimo ovako sa strane da odstoji 10 minuta. Ostavimo ovako sa brašnom i sada kada to odstoji, opet ćemo da razvučemo. I sada krećemo od ove prve koju smo radili, zato što je ona sigurno najviše i narasla, najduže je stajala. Malo testite da pritisnite slobodno. I razvučemo. Možete da razvučete u krug, ali s obzirom da smo ih radili ovako i da one same po sebi se razvlače ovako u jedan pravogonik, onda će vam sigurno biti lakše da ga razvučete u pravogonik.
sada ih možete puniti po želji, na primjer sa filom od oraha, maka ili čak kokosa. Ja ću ih praviti sa džemom. Ovdje ja imam znači od šljive, pa ako vam je malo ređi džem, stavite slobodno malo mlevenih oraha ili lešnika badema, šta imate. Još je lepše ako ih malo prethodno prepečete, pa onda ih sameljete i stavite. Znači stavite onako otprilike da se to malo zgusne, a zaista će biti predivan ukus, znači pekmez i orah predivno. I sada ćemo malo ove krajeve ovako razvući da bi nam bilo što šire, da bi mogli malo da preklopimo da nam fil pekmez znači ne curi. Stavljamo po kašikicu na svaki krajičak, malo znači zamotajte ako radite sa džemom, zato što će vam sigurno da curi, pa bolje je ovako. I ovako držite jedan kraj i rolajte. Blago uvijek povlačite da nam znači, ovaj kraj bude što tanji već pri samom ovom završetku, da bi mogli što više puta da namotamo ovu kiflicu. I evo je. Super je, savršeno izgleda i sad ćemo izložiti na tepsiju koju smo podmazali ili samo stavite bek papir. Ovako spremne kiflice su potrebne da odstoje jedno 10-ak minuta ako vam je u prostoriji toplo, a ako baš nije toplo ostavite ih malo duže da stoje, da narastu. Naravno za to vrijeme uključite rernu da se zagreva na 200 stepeni jer ovako spremne kiflice koje su narasle odmah idu u zagrejanu rernu i peku se dok lepo ne porumene. Naše kiflice su gotove i sada stavljamo drugu turu da se peče. Dok se druga tura peče, možemo da pogledamo kako su nam ispale kifle i zaista, kad su se malo prohladile, one su još više omekšale, tako da znate da one će i sutradan biti jako fine i meke ako ih držite u nekoj kutiji, da se ne bi na vazduhu sasušile. Punite ih po želji i zaista su toliko dobre da mislim da ćete ih praviti i kada ne postojite. Pogodne su znači za one osobe koje su možda alergične na mlijeko i jaja, tako da vam želim uspješno pravljenje i da vam ovaj recept zaista dugo služi. Vidimo se uskoro u novom video receptu. Ćao!